Poštovani gledalci televizije Informer, zadovoljstvo mi je što evo, u predprazničnoj atmosferi u našem gradu možemo da uradimo ovu vrlo interesantnu priču sa momkom koji je zapravo ponos Šapca, ali i fudbalske Srbije i mnogo šire. Momak koji sa 22 godine već iza sebe ima svetski šampionat, takmičenje u Ligi šampiona, momak koga krase hrabrost, borbenost i nešto po čemu je prepoznatljiv u dresu nacionalnog tima, ali i u dresu svog kluba. Strahinja Pavlović, naš gost, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala ti što si izdvojio vreme da, evo, danas govoriš za televiziju Informer, Strahinja. Pa da krenemo, šta je po tebi obeležilo zapravo ovu godinu koja je na izmaku? Pa obeležili su mnogi lepi trenuci, osvojena titula prošle sezone, takođe odlazak na Evropsko prvenstvo i Liga šampiona, tako da imao sam zaista neke jako lepe trenutke u protekloj godini. E sad, kada kažemo 22 godine, u maju 23, je li tako? Jedan mlad momak koji za sebe ima svetsko prvenstvo, evo sada će biti i evropsko, igra najbolju ligu, igra Ligu šampiona. Koliko to zapravo zahteva i odricanja uz naravno rad i ono što je neizbežno za jednog vrhunskog sportistu? Pa normalno da fokus uvek mora da bude 100% na fudbal i to je nekako najvažnija stvar. Ako imate to, nemate nikakvih drugih problema, tako da izuzetno je važno da uvek budete u fokusu, uvek budete na treninzima 100% i da uvek težite ka tome da napredujete. E sad, rekoh ja u najavi, šta je ono što tebe krasi? Velika borbenost, velika srčanost. Kažu mnogi, tamo gde neko neće nogom, Strahinja ide glavom. Pored svega toga, naravno, postižeš i golove. Prvi pogodak i na svetskom šampionatu je nešto što se pamti svakako. Pa hoću da te pitam, poruka zapravo ovim mladim ljudima koji se bave fudbalom, velika je razlika biti profesionalac i biti amater i naravno igrati, hajde da kažem, neke naše lige. Dobro, jeste da, ali svi mi koji smo počeli od samog početka da treniramo fudbal, svi smo imali taj san da postanemo profesionalni fudbaleri, ali mislim da mnoge stvari moraju da se poklope, morate uvek da budete mentalno jaki jer će vas mnoga iskušenja sačekati, mnoge nekad možda i nepravde, ali vi uvek morate da budete iznad svega toga i da težite ka svom tom cilju, tako da normalno treba imati malo i sreće da se situacije nameste u pravom trenutku, ali taj fokus i ta posvećenost mora uvek da bude na najvišem nivou. Rekao si mi da je jako bitno da mladi ljudi koji se bave sportom u globalu, evo sad pričamo o fudbalu, moraju da se posvete i školi i svojim obavezama do izvesnog perioda i to je jako važno. Tako je, ja smatram da je to izuzetno važno. Ja sam uspeo da idem u školu i da treniram sve do treće godine, ali tada sam već počeo da igram za prvi tim i onda sam morao da napustim školu, ali izuzetno je važno da škola bude uključena u to, u celo vaše odrastanje fudbalsko, tako da ako prerano napustite školu, dešava se da momci imaju mnogo više slobodnog vremena nego što bi trebalo i onda im razne ideje padaju na pamet, tako da kada je škola uključena, imate još plus trening, imate ceo dan isplaniran i nema tu puno vremena za neke druge stvari. Pričali smo tvoj period prelaska iz Partizana, najprej u Monako, pa status prvotimca u Salzburgu, zaista je period koji je velika bio prekretnica u tvom životu. Tako je da, posle Partizana prešao sam u Monako gde je bilo izuzetno teško pre svega prilagoditi se na ceo taj novi sistem. Francuska liga je izuzetno fizički teška, tako da nisam se baš najbolje snašao, ali sam bio uporan i izvukao sam
pouke iz tog perioda u Monaku, i onda kada sam došao u Salzburg bio sam pripremljen, bio sam fokusiran od samog početka i tamo sam se jako brzo uklopio i pržio neke zaista, zaista dobre partije i sada sam na dobrom putu. Rekoh ja malo pre, velika takmičenja, jako značajno, kontinuitet igranja naše reprezentacije na velikim takmičenjima za tebe, svetsko i evropsko, Liga šampiona, nastup u velikom klubu, odakle crpiš motive za dalje? Jer pretpostavljam da su uvek neki novi izazovi i da je to nešto što čoveka vuče da ide još bolje i više. Pa da, to je neki... Ja se vodim time da nikad nisam preterano zadovoljan i da uvek može bolje, i kada ostvarim jedan cilj tražim odmah sledeći, i mislim da većina sportista tako isto razmišlja. Uspeli smo da se kvalifikujemo posle izuzetno teških kvalifikacija, to svetsko prvenstvo, odigrali smo ga tako kako smo ga odigrali, nije bilo baš najbolje, ali bitna stvar je da posle toga nismo pali kao što smo prethodnih godina padali, nego smo nastavili dalje i osvojili tu Ligu nacija, posle toga se kvalifikovali na evropsko prvenstvo i sada čekamo to evropsko prvenstvo, tako da taj kontinuitet je jako važan i mislim da će dosta, dosta značiti naša reprezentacija. U Šapcu si, vreme praznika, kako provodiš vreme u svom domu sa svojim prijateljima, drugarima? Pa ovde sam, volim da dođem ovde, po to što tokom godine nemam puno vremena, i onda sam uglavnom tu sa porodicom, prijateljima. Danas je moj mami rođendan, evo, želeo bih da čestitam još jednom rođendan, tako da imat ćemo lepu večeru večeras i to je to, sklop porodice. Divno, ali ono što je nešto što naši gledaoci možda ne znaju, Strahinja je momak koji je, ne zaboravlja i svoje stare prijatelje, svoj klub gde je potekao Savacijum i svaku priliku iskoristi da se vidi sa njima, a danas je bio i u svojoj školi, Lazine školi, i nešto kasnije ćete vidjeti, poštovani gledalci, kakva je to euforija bila kada se Strahinja pojavio. Koliko se ti neki momenti vrate u tom trenutku i sećanja? Pa evo, baš danas kad sam video celu tu euforiju, kako su me deca sačekala, setim se ja pre 10-12 godina. Isto sam bio u toj školi, tada je bila aktuelna serija Vojna akademija, pa je cela ekipa Vojne akademije tada došla u školu i znam da sam isto ja tako trčao sa papirićem da mi se potpišu, tako da eto, sada sam ja taj koji je došao u školu i nekako to mi je onako baš lepo, baš neki lep osjećaj. Putuješ, igraš utakmice, kakav je osjećaj kad si u svom gradu? Pa najlepši, zaista volim dođem ovde da... Jednostavno provodim vreme ovde, najbolje se nekako odmorim ovde. E sad, ono što želim da te pitam, ima li slobodnog vremena i kako Strahinja provede svoje slobodno vreme kada si u Austriji, a kako ovde? Pa manje više je slično, samo što ovde sada nemam treninge, već mi nedostaje, mogu da kažem, jedva čekam da se vratim treninzima. Tako da, tokom čitave godine razmišljam, ok, još malo će pauza, jedva čekam da idem na pauzu, onda kad dođem na pauzu, jedva čekam se vratim tamo i tako sve to ide u krug kod nas. Ali ovde će biti još par dana, onda ću ići malo, gde je malo toplije. Na odmor, da. I to je to, bit ću tamo 5 dana, kada se budem vraćam se za Salzburg i nastavljamo dalje našu avanturu. Još jedno pitanje, nekako i prošlog leta, odnosno ovog leta se protezala priča da li ćeš ostati u Salzburgu ili ne. Pretpostavljam da će to biti i sledećeg aktuelno, naročito posle evropskog šampionata. Razmišlja li se u tom pravcu već sada ili čekaš? Pa, ima interesovanja i ima nekih zaista dobrih interesovanja, tako da, ali ja još uvijek ne žurim, čekam da nekako baš to što sam pričao, da se poklope sve kockice i da onda odlučim šta je najbolje za mene. Najbitnija stvar je da klub izuzetno veruje u mene, ja izuzetno verujem klubu i sigurno ćemo zajedno doneti najbolju moguću odluku. Ali zaista u Salzburgu uživam, volim grad, sve u klubu, grad voli mene i nekako imamo baš dobru konekciju, tako da zaista svakim danom uživam tamo.
E sad moram da te pitam zašto ovo kažem, prosto si miljenik nacije, pretpostavljam, evo kao što si rekao, tako je i u Austriji. Na šta si posebno ponosan i na sebe i na naš nacionalni tim u ovom periodu od kada si deo reprezentacije? Ponosan sam na mnoge stvari. Mislim da smo zaista u protekle tri godine ostvarili neke jako dobre rezultate. Ali najviše sam ponosan na to zajedništvo, jer zaista jedva čekam svako okupljanje reprezentacije, jer smo tamo svi zajedno, atmosfera je fenomenalna od prvog momenta do sada i nekako to je jedna stvar koja mi je onako upečatljiva. Rekao si da imaš dobar predosećaj da, pre ove naše priče, ali tako? Tako je, da. Vidjet ćemo normalno da treba dobro se spremimo, imat ćemo sjajne prijateljske utakmice pre Evropskog prvenstva i dobili smo grupu koja nije baš laka, ali nekako imam neke dobre osjećaje. Da bi poželeo sebi u 2024. Pa samo zdravlja i puno uspeha. A gledaocima Informer televizije, evo za kraj ovog našeg razgovora. Pa ništa, želeo bih svima sve najbolje, da provedu kako treba božićne praznike i da se radujemo svi zajedno u sljedećoj godini. Ono što ja želim da kažem, poštovani gledaoci, jeste da sam sigurna da će Strahinja kao i uvek biti naš najbolji promoter i grada i Srbije na predstojećem evropskom šampionatu, da imamo još jednog našeg Šapčanina i da će na pravi način zaista Srbija biti uz ove momke, a i mi, evo to pokazuje i već ova naša priča, prvo u školi, a evo sada ovde ljudi se okupljaju, žele da te pozdrave i mislim da je to takođe jedna velika privilegija kada ostaneš onako pri zemlji i budeš to što jesi. Slažem se u potpunosti. Srećno, sve najbolje, tu smo uz tebe i naravno čekamo te sa novim pričama u novoj godini. Hvala puno.